Volite da popušite jedan cigaretu disko, da ne kažem. Pa onda pratiš, da biste mogli bezbedno da vozite, kad se dobro napunjate, da vozite po gradu. Brat i ja ne konzumiramo. Ne konzumiraš. A šta je bilo na radničkim sportskim igrama? Jesi se zatvorio u klozet? Jesam rekao šta vam miriši na seno? Jesi izišao napolje kad si išao na kuglanje? Jesi govorao čuljevima? Bešte, deco, pogodit ćeš kuglom, pogodit ćeš kuglom, deco. Pado si po podu, bube, idući ka Đorđe. Nemojte tako, vi dobro znate da sam ja tada imao temperaturu. I ja vam još jednom kažem, brat i ja ne konzumiramo nikakve opijate i nikakve stvari. Ma nemoj. Ne. A šta je u petak bilo? Šta je bilo u petak? Šta je bilo u petak? Šta je bilo u petak? Jesi sedeo u kolima s bratom? Jeste se cerekali? Jel bilo zadimljeno kao u turskom kupatilu? Pouzdano znam da ne zna ni jedan ni drugi da ispriča vic, a smeju se ko ludna brašna. Šta vi pričate? Šta vi pričate? Šta, kao vi mene stavite? Jeste me jeste pratili? Jeste pili drogu? Šta jeste radili? Jeste me pratili? Nego šta sam nego pratio? Pa ja tebe pratim u stopu! Od kad si došao ovde da radiš, ja imam odgovornost sa svojim leđima!